Cel mai apar. Dar sa aspecta komunikologa. Evo, prvo drago mi je da sam bio u društvu ovih ljudi, doktora, a izvan ambulante. To je broj jedan, od kojih sam jako puno naučio. Sa aspekta komunikologa mogu da pohvalim gospođu koja je izuzetno dobro govorila i drugu gospođu i doktora koji je jako, jako dobro objasnio neke stvari. Međutim, vraćam se na onu laičku bazu, komunikacijsku bazu običnog čovjeka. Za doktora imam samo sugestiju da pojednostavi razgovor, jer ljudi ne razumiju ono što se stručni govor. Isto tako kad dođemo u ambulantu, oni nam nešto napišu na onaj recept, mi pojma nemamo ni šta treba, ni kako, ni zašto, ali opet zato su oni doktori s jedne strane, a mi to nismo. S druge strane, ta komunikacija koja je možda nekad i komplikovana, a doktor je jako dobro o tome govorio, i dovodi do ta akademska zajednica ne reaguje na pravi način, ne komunicira, ne šalje poruke na pravi način i zbog toga dolazi do ovoga spinovanja, zbog toga dolazi do ove urušene komunikacije u medijima i do tih stalnih priča kojima smo zaista opterećeni, a koje ne moraju biti takve, eto, zahvaljujući ovoj emisiji koju ste vi uradili. Hvala. Hvala.